Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić pred svetu arhijerijsku liturgiju u hramu Uspenje Presvete Bogorodice u Tijabari je rekao da je velika gospodina slava svih građana Pirota. Ponosan sam što smo pre 12 godina obnovili gradsku slavu. Mislim da su dva vrlo značajna datuma za Pirot, 28. august, kada je slava grada. Mi smo Srbi, svi imamo svoju porodičnu slavu, ovo je zajednička gradska slava gde osjećamo duh pripadnosti ovom gradu. Drugi značajni datum je 28. decembar kada slavimo dan grada, kao obeležavamo datum kada se Pirot i ovaj deo Srbije oslobodio od Turaka i treba da poštujemo i tradiciju i veru i prošlost i mislim da to dobro radimo u Pirotu. Period između dve slave obeležilo je infrastrukturno ulaganje. Evo u dvorištu smo crkve koje je zajedničko dvorište maltene sa osnovnom školom Sveti Sava, koja je potpuno nova škola zahvaljujući Kancelariji za javno ulaganje i Republici Srbiji i dobroj saradnji sa Republikom. Tu iza nas je parohijski dom koji se gradi, tu su ulice u okolini koje su nove, u ostalom možete da vidite na svakom delu grada, u svakom delu grada se nešto radi i mislim da konstantno Pirot dobija novi izgled i da je od prošle slave do sada značajno unapređen, kao što će, nadam se, biti unapređen i do naredne slave, jer imamo još dosta toga i ove jeseni da uradimo, a imamo naravno i dosta planova i projekata za budućnost. Završetak koridora 10 treba da donese Pirotu brojne benefite u svim sferama, dodaje Vasić. Da, ja očekujem koridor 10 da se završi vrlo brzo. Videli smo i tokom ovog leta veliki broj tranzitnih turista. Biće ovde dosta poslova, to je veliki projekat države koji je urađen za državu pre svega, ali veliku korist ima i Pirot i pirotska privreda i čitav ovaj region. Prema njegovim rečima, do kraja godine se, između ostalog, očekuje zamena vodovodne mreže u ulici Berilovački put, uređenje ulica u Gradašnici, Krupcu, zamena vodovodne mreže u Poljskoj Ružani i radova u ulicama Ćirila i Metodija i Vuka Pantelića.